Majka reality učesnika Marka Miljkovića, Nedeljka Miljković, preminula je iznenada u brusu, a poslednji snimak sa njom objavljen je iz njihovog stana kad je u novogodišnjoj noći čuvala malu Miju dok su Luna i Marko bili u provodu sa društvom. Baka je sve vreme brinula svoju unuki Miji i nije se odvajala od nje, što se može vidjeti na Markovom i Luninom YouTube kanalu na kom je objavljen ovaj snimak. Nedeljka je bila toliko srećna u društvu svoje male Mije, te se nije odvajala od nje i sve vreme se igrala sa unukom. Ovaj prizor raznežio je mnogi. Inače, Marko se bolnim rečima javno prosti od majke. Mila moja mati, volite tvoj mađ, počivaj u miru, napisao je Marko Miljković uz fotografiju svoje majke koju je objavio na Instagramu.